Ау, вы. Кас. Уе, что лако мека на эш, вы. Не оставляй меня, Яна, вы. Да, лек, мислим, njihova джунгла je krenula od gornje strane, tako će vjerovatno sagankovati dole, ve. Uskoro, ve. Tako je, postavi se, te pogodim, ve. Da, inače, Goki, pogledaj, smanjio sam malo HUD, šta kažeš na to, ve? Mislim da je sad oko 50, nisam siguran, ve. Ne, 30, ve. Da, HUD scale, 30, ve. A dođo sam, o, laž, ve. Ne. Zašto menja i target minioni? To me najviše nervira, ve. Aj, sad su se raspisali i ovako, to mi strašno nervira. Još mašin klipove, poredno. Šta radi ovaj? Pa... Posle svega ona meni... Ja, ovo su Poljaci, ve. Sad će GG... FF 20, ve. Tako, ve. Easy boy, man. Ajde, hoću promašiti još nekog creepa, man. Vidi. Ne znam šta mi je sad, man. Vidi mene. Nebitno, man. Uva ste se raspisali, be. Tako je, Goki, slažem se sa tobom, be. Mada, možda bi čak i dodao Kalisto, ali dobro Kalisto, be. Ne, trebao sam baci me da uzmem i ovog creepa, ve. Baš se ne trudim da uzmem svakog creepa, ne znam što, ve. I
Ma nov patch neće skoro, možda tek za par nedelja, ne znam. Tamo negde sredinom oktobra, verovatno. Čak i ovo me pogodilo, ne mogu da verim. Evo vam ovan i Dali platina 4, već. Dobro. Možda sam mogao malo bolje prođem u ovom trade, ali ne veze. Neću trošim manu na zamke, već. Pa koliko ti pinga treba, ve, da bi se povukla, ve. E, ja sam otišao bazu, ve. Kupit ću odmah jednu boš, šta treba. E, ali uvek kad ja krenem da pobeđujem lane, ovi moji fidaju. Šta je, ni da li šesti level? Joj bre, Leona će te ubiti, a ne... Ok. Kako sam, nisam sad gledao, kako sam uspeo da ubijem? Dobro, nebitno. A za, ja sam Diamond 2, ja igram sa Platina 4 likom, to ne mogu da razumem. Bravo, dobar dođo, bre. A naravno da lik neće ništa uraditi, dobro je, bar nešto igra. Ali ovde je Ari, ova, Ashe ispala, Petr. Pusti mi kill, jedi govna, već. Sad mi je ulti na cooldownu, već. A da, bre. Pa ja bi bolje odigrao ni Dali od ovog lika. Pogledaj njemu item u 13. minuti, pogledajte li. Ima samo Sheen, to je sve.
Ajoj, ve. O, čudno nije... Čudo se, pa nije skočio na Leonu, ve. Čudo, ve. Strašno, ve. A dobro, realno nisu nam bili ni potrebni wardovi dole, ve. Dobijali smo lane bez toga, ve. E, mogu se sačekam u bazi, uzmem. Dobro. Uo, ide na Ghost Blade, ve. Sad kad uzmu zmaja, ve. Nema veze, nek poginu ona, bar smo uzeli zmaja, ve. Ja sam gotov. Neka, neću da rizikujem, bolje da im dam tower nego da umrem. Dobro je, pomislio sam da sam se zajebao. Ali dobar ko je bacila ova Jana, predobar. Šta radi ova? Ajoj, bacio sam je, samo što animacija traje 6 godina. Jao. Taj flash je bio nepotreban, mogla je čak da ostane se bije još. Dobro je, pa i hekarim koliko toliko okej, okay, već. S obzirom da je failo na početku protiv Vayne, ali dobro. Već. To je ono, naš džangler, njihov džangler, ve. Ako znaš na šta mislim, ve. A ovo je tako free kill, ovo je tako free kill za Nidalee, ve. Po... Ej, nisam ni trebao baci kup. Lee dol. Neću, rizikujem, bolje odmah odem back. Da, to je došlo, ne znam, pre jedno je... prošlom patchu ili pretprošlom. Ovde negde u opcijama imaš da staviš. Evo ti show spell. Tu imaš i to ti ono. Pazi. A ovo me nije pogodilo. Čudo lik nije umro, ve. Mislim na Zeda, ve.
Rekt. Rekt. Moram da napišem. Rekt. Zašto je Nidalee AFK? A, da. Ne, on Nidalee je stvarno loša, a i ne znam šta radi ovde Diamond, Platina 4 likove. Moram brzo da ispušujem. Imam za Phantom Dancer ako ništa, sad sam malo riziko, ovo ne bi trebao da radim, ali šta ću ovo je. Moram pokušam sada, isfarmam lepo. Ima dobar damage u team fightu. Valjda neće niko doći, a? Ne bi trebalo. Trebao sam da ostanem, da. Alma, bio je fight 4-4. Jel ovako challenger uče, ve? Vidi, ova uzela red, ve? A imala double buff, ve? Bravo, Liče. Joj. Kad nemamo ward ove. Zmaj se pojavio, a nemamo ward na njemu. Ve. Pa joj. Ve. Hekar im je prejak, ve. Samo mora da napredi, to jest da uzme onaj Oracle da bi mogao da stuče protiv Vayne 1-1, ve. Valjda će to da i uradi, ve. Moram negde pink ward da postavim, ve. Postavit ću ovde, šta me briga, ve. Dole mnogo minijona. Šta radi Zed ovde s njom? Ne razumem, šta radi toliko? I sad ide FF. Evo, i ovaj Zed je bio challenger prošle sezone. Ne znam kako, ve. Znaš šta da jebi od dole, ve. Neka, ve. Ako me vide dole, verovatno će krenuti na barona, ve. Aj, Goki, reci mi, je li ovo normalno? Ovako ponašanje kao ovaj Zed, s obzirom da je bio challenger prošle sezone. Zašto mi ne piše ovo?
pozicija mi je očajna. Ali opet ne možemo da se grupišemo. Pogledaj ga, on ima. To je ta mehanika sa Zedom, pogledaj. Pa znao sam, bre. Mora uvek Zed kod mene bude očajan. Bre. Uvek, bre. A kad igram protiv Zeda, u 10 minuta bude 10-0, pa znam. Čekaj, nisam stigao, pročitam chat. Evo, je li normalno da ovako... Ne može, ova njena mehanika je kao za bronzu 5, a ne... Trebao sam sačeka malo, ovo. Pa, Leona ubija Zeda, veš, čemu mi pričamo? Gde mu je Homeguard? Pa ja sam najbolji. A ne možeš poveći lane, pa to ti još ima statik. Ne može se on ni da li da se povedi, ve. Kod njih svi Diamond 2, Diamond 3, kod mene Diamond 5 i Platina 4, ve. Iz nekog razloga, ve. Strašno, ve. Ništa. Će ubiti me noći? Neće, neće. A taj, jel može malo nas da kenjale? Dosta je njih kenjalo. Pada. Što? Ovaj 10 creepova ubija pola sata. Be. A njihov Zed ubija mene za 0,3 sekunde, ve. Alo. Naravno mi nesu i vižena. Ajmo barona. Pa ne možemo, svi otišli u bazu. Ve. Nema teleport lik, malo pre ga je bacio fazom. Sad
Failovat će Smite, vidjet će tebe. Sam rekao, ve. Ne znam lik ni da smajtuje, a ne da igra. Ve. Da smo uzeli Barona, sigurno bi pobedili ovaj game. Ve. Pa... Zašto likovi... Zašto nisu pokušali da stanu ispred mene da me odbrane, ve? Kakav peel dobijemo od tima, pa to je strašno, ovaj. Idu, koji damage, ovaj. A ne vredi, ovaj. Ne vredi, ovaj. Neće, pa neće, ovaj. Tim ti fazno više odmaže nego što ti pomaže, ve. Nego što se trudi da, da pobede game uopšte. Ve. Samo Hekarim igra kod nas i to je to, aj pomalo i Ana, ova dvojica. Ništa, uzet ću sad bench ili ne, pa ne znam ni šta da uzmem. Da. Znači, Zed i... I Dali su duo. Mislio sam da je Lee fazon skočio. Ove dve zamke OP, ove. Ha, support za top lanera, mislim da nije vredilo ovo. Koji lik, koji lik. Ja, da sam znao ću kritim flashova bi ranije, ali bi ga... Treba nam i Tormel, što pre, već.
koji, a zašto igram sa ovakvim likovima, ve? Sve će se predaju, ve. Evo i ovaj pitaš zašto u mom timu platina 4 i diamond 5. Ma šta me briga, ve? Pogledaj u Zeda, ve. Ubio ove klipove 3 sata, ve. E, sale, ve. Ma da bro, osjećam se kao da sam u Silveru, ajde. Znači niko me ne čuva. Ne mogu dilam damage ako me niko ne čuva. A stvarno pogledaj mi item, mogu odradim ogroman damage, još imam Zekis od Jane. Napokon. Pa mi smo ovo pobijeli team fight, otkud to, ve? A džaba, ja i Zed ne možemo to uraditi. Šta radim, ja igram ranked. Kod njih su svi Diamond 2 i Diamond 3, a kod mene platina 4 i Diamond 5. Da li je to normalno, reci mi? Možete još da fokusirate, Vayne će vas polomiti, evo kao što ste, kao što vidite, ve. A ne razmišljaju ljudi, ve. Pa, neću mi pokušavam. Rekt. Rekt, boys.
Da, lupam kritikli po 2000 šta bez. Legit. Hoće nam se više pojaviti inhibitor, evo ga. Evo, opet idu sami, le. Jate kako je čorav lik, znači nem reči već. Ja ne razumijem ove likove, ve. I mi ja da uzmem Guardiana, šta kažete i na to? Ajde ljudi da pobedi, ajde sama je. Ajde završimo game, le. Ne mogu da opišem ovo. Joj. Ne mogu da opišem ovo rečima, ovo.